Kulturni centar Inđije započeo je bioskopsku jesenju sezonu. Tim povodom svakog narednog vikenda posetioce očekuje bogat filmski i pozorišni program. Koje projekcije i predstave će obeležiti ovaj vikend, slušamo od Aleksandra Krkobabića koji nam se javlja uživo iz Inđije. Aleksandre, dobro večer. Tako, Ena, dobroveče, pozdravljam i tebe i naše gledaoce, razglednica, naravno. Evo, mi se javljamo iz hola Kulturnog centra Inđije, kulturni centar koji je zvanično od prethodnog vikenda započeo novu jesenju sezonu, koja podrazumeva pregršt novih, mnogobrojnih, najnovijih filmova koji su izašli, što znači da će se oni u narednom periodu naći na velikom ekranu Kulturnog centra. Naravno, ni pozorišna scena neće ostati prazna, što podrazumeva da ćemo ovdje imati i mnogobrojne predstave. A koji su to filmovi koji nas čekaju i predstave, čućemo od naše sagovornice. U pitanju je Zorana Dejanović, koja obavlja dužnost sekretara Kulturnog centra Inđije. Želimo prvo dobroveče, dobrodošlicu u razglednice, a onda da čujemo od vas prvo kako je protekao taj prethodni vikend, šta ga je obeležilo i šta nas očekuje sve u narednom periodu, počev od ovog predstojećeg vikenda. Dobroveče vama, dobroveče svim gledalcima. Prethodni vikend su obeležili filmovi, imali smo jedan domaći hit film, jedan crtani film, a ova nedelja nam je u znaku predstava. Dečja nedelja je počela od 7. do 13. oktobra, traje. Danas smo u Domu kulture u Beški imali dečju predstavu Kornjača i Zec u izvedbi Udruženja umetnika Visoko C iz Novog Sada uz organizaciju predškolske ustanove Boško Buha, a uz podršku Kulturnog centra Inđija. Sutra ćemo ovde u renoviranoj velikoj sali Kulturnog centra imati istu tu predstavu za naše najmlađe iz predškolske ustanove Boško Buha iz Inđije, a dalje nas u toku nedelje očekuje predstava Tramvaj zvani Želja u petak 11. oktobra sa početkom u 20 časova. Cena ulaznice će biti 800 dinara plus cena markice za dečiju nedelju, a u subotu imamo još jednu dečiju predstavu, Klovnovska kavga, smehom ispisana saga, sa početkom u 17 časova, a cena ulaznice je 400 dinara, plus cena markice za dečiju u nedelju. Tako da moram da napomenem da za ove dve predstave prodaja karata svakoga dana od 13 do 20 časova na biletarnici Kulturnog centra. Tako da molim sve naše bake, deke, mame, tate da svoju decu dovedu i da uživaju u našem programu. Hvala ti najljepše na svim ovim informacijama. Bili smo brzi. Eto, kao što ste čuli, znači zvanično od prethodnog vikenda započeta je nova bioskopsko-pozorišna sezona ovde u Kulturnom centru Inđija. I još samo za sam kraj da podsjetim da svi inđinčani, posjetioci, gosti koji budu došli ovde da pogledaju bilo film da je ili pozorišna predstava, moći će da uživaju apsolutno u novoj, rekonstruisanoj velikoj sali Kulturnog centra koja je upravo tokom ove letnje sezone apsolutno u potpunosti obnovljena. Eto, to je to što se tiče mene i nas iz Inđije, a sada nastavljamo dalje. Hvala ti, Aleksandra, na ovim informacijama i želimo puno sreće sa novom filmskom i pozorišnom sezonu u Kulturnom centru u Inđiji.